I kamera pređu. Evo ti, brat. Pa da čitam. Kako se vidiš sad, a? A? Samo promenim, prstom po... Nešto. Ma ne, sve je red. Ti si mi sve da sklonim. Mm. Ma ne. Dobre. Sad sam ti svetlo i svetlo tu pa. A, Ti da mesim jastog? Pa može. Od uzgore, a? Ne, vam u sobi. Ajde, donesi. Umoran, da umorniji ne mogu biti. Ali zbog fanova. Izvinite. Kako su ovi ljudi? Mnogo sam se umorio. Mnogo, mnogo. Ne možete da vjerujete. Jedva pričam. Sad je bolje. Evo ti jastuk. Ajde. Eto. Donesi mi one slike tamo. Da im malo pokazujem slike. Hoćemo slike malo, koje niko nije vidio. Daj, stavi ih ovdje. Ovdje ih stavi. To, eto. Bebo! Pozdrav iz Novog Pazara. Evo, gledajte ovu budalu. Evo, gledajte, videli ste degenerika. Pošto me prozivaju da sam narkodiler ispred crkve i ovo. Evo, gledajte sa 17 godina gde sam bio. To je ta ista crkva. Isto mesto gde su me uhapsili za šatro drogu. Nikad u životu drogu nisam uzeo u ruku, niti je uzeo konzumirao. Ali izgleda sam morao tako da budem ozvaničen. Jel vidite vi uopšte dobro ove slike? Šta se to nešto bre? Crkva Svetoga Marka. U BGD. Idemo, hvala vam. Ovo sam snimao sa elitnim odredima. Evo me ovdje u Londonu. Što kaže Nela Latović juče, provalili smo da iz Subotice izgleda. Evo, 88. London. Keško lica i šmekerica. Dobro je kad ti nastupaš, brate. Izvini, molim te, nisam te prepoznao. Ovo je sa nekom bivšom, ali... Čekaj da idem ovako.
da isečemo malo. Hoćete da me vidite s 15 godina? U suvoj definiciji. 78 kilograma je. Ponekad 140. Sa pokojnim Srećkom. Ali suva definicija. Trbušnjaci ono. Kakav sam bio, Bože sačuvaj. Kao da sam jeo sendviče. Ja i Lazar. Ociniš zašto živiš u prošlosti. Zato što čekam tvoju budućnost. Da uveni. Ovo mi je otac. Gledajte na koga sam crn. Gledajte ljudi na koga sam crn. Gledajte ovo. Moj lepi tata. A, neko je spomenuo Bogavca. Hoćeš da vidiš Bogavca, sine moj? Ja mislim da sam odvojio to. Aj sad da vidite kako se šmeke rađa. Tata i sin. Loša ti, brate, ova kamera. Da je dobro, ne vidi se ništa, morodinje. A ne može prednja, moraš zadnja. Pa, moja, brate, prednja bolje nego zadnja je. Ne vidi se sve mutno, brate, ne vidi ljudi. Evo ti onda. Evo u CZ-u. Tamo gde se pojelo i popilo. Malo voća, malo povrća. I 100 litra mleka. Sad ćemo neke malo jače slike. Izvini, nisam te prepoznao, ti iz budućnosti. On je iz budućnosti. Hoćemo ninja Kawasaki. Ninja.
Ima ovaj pravo, živim u prošlosti. Ovo je prošlost od 2010. A sutra ćete da vidite nove motore budućnosti i kvadove. E, kukav će ti. U kom ti vremenu živiš? Zašto živiš u prošlosti? Hoćete suvu definiciju trbušnjake? Pošto kažu, gledajte ovo, 17 godina. Ja i moj drug pokojni Srećko Milojević. Supetar. 87. godina. Seljački. Mislim, džuđarski. Ja. Da li biste voleli V12? 600S. A ne valja, ne valja što je kupe. Jebe, to mi je sjave. No, jebe. Ubeti, jer. Ali, ovo je. Sve je u jebe. Boga, moj duša. Ubeti. Čekaj da je bilo malo jače. Zatvor koridalo. Ovdje imam dužu kosu od Darije. Piccadilly, London, sa Tastom, Banetom Šleperom je. Pazi, Bane Šleper je. Koje to ime je? Centar Londona. Ja, sad ćete dobiti na drugi. Kad mora da budete plavi, pa crni, pa ovakvi, pa ono. Za ove Srbe na vrbe, debili. Ovu voli Krile Krile iz Sarajeva. Who looking for you? Gde je Krile Krile iz Sarajeva? Evo jedna za tebe.
Ljuba Nikolić, pozdrav. Uzmi kako hoćeš, B kao Bognar ili B kao Beor. Ovih slika minimalno ima, ne znam. Ova je dobra. Pazite ovu kukavca, ovu pečku. Ovo sam se slikao u nekom starom vagonu, je. Da, logorskom, Bože sača. Sutra ću. Ja i oca Minđuša, čuveni bodybuilder, prvak Jugoslavije i svega. Čini mi se da sam malo krupniji od njega. On sve titule uzu u bodybuildingu. Čovjek je dve galenike popio. I duplo manji od mene. A ja, brate, ceđena pomaranđa i medveđa pašteta, pa ti dođi da dižeš te govi. Sad čuvaj me, Bože. Pa i oca mi imaš. Naš ortak. Evo što ne volim, životinje. Što kažu, mučim životinje. To je mali don. Pitbull. Neka stoka mu dala da proguta kesu dok nisam bio tu i nažalost umre. Čitam malo. Čitamo malo. Krile, krile ima tek. Tek ćeš da vidiš kakve su slike. Gledajte mi čalet. Čale moje. Kiče šmeker je. On je leć. Evo vam pokojni Žabac i pokojni Simki iz braća Jerkovića. Gledajte godinu. To je godina. Ova iza je Žabac.
Ima ovdje salif. Ovo je rana, rana mladost. Polaroid. To je bilo 86, 87. Možda je ranije. Je. Pantalon. Pokojni Drlja, Džiki i ja. I Jimmy Gviri. Vole. Edwin Čančaru, smrdo jedna smrdljiva, nabijem te na kolac baš. Klošaru jedan raspali. Šta koji kurac gledaš tu? Evo kuća od 999 kvadrata. Ja sam ovdje ranjen u nogu sa Bosketom koji je radio tada u promociji, odakle sam izveo Šljuku napolje. Da ga pitam, kao ovaj Čančar Jajara, da li je lajo za mene? Pa počeo da se trese, skoro se upišu u gaći, je rekao da nije. To je mala kuća. Pazi četniku, jao Bože. Ovo je moj tata, Kića. Kažu da ličim. Čančaru, ne jedi govna. Evo, ovo je soba broj 20 u kojoj sam proveo 3,5 godine. I ovo je moj Tito mačak. To je A... Evo je milicija pored mene, a mi se snimamo kamerama. Ajde. Soba broj 20.
Ovo je neka Versačeva košulja, unikatna, par komada je bilo samo na svetu. Betty Boop, Harley Davidson, Police, svašta je bilo ispisano po njoj. Miške. Miške bi rekao. Koje? Rekao da onda bombardujem odmah. Brate, za malo. Hvala? Za malo. Za malo. A? A pa. Ovo sam lično napravio svojim rukama u zatvoru. Vidite karaulu u pozadini. E, moj Edvine, Čančaru, hoćemo za njega jednu sliku, za Čančara, hoćete li? Čančar, evo ti jedna lepa. Evo ti, Edvine, u dupe ti mi je nabio i ne do ti Bog. E, moj Edvine. Ma najviše, zvati neki Marko. Čančare, gledaj kako je lijepa. Jao, Čanč. Stara pepeljaro. Predrat. Čančare, govno raspalo, gledaj kako se slavi 20. rođendan klošarom. Gledaj, klošarčino. Gledaj 20. godina kako se slavi. 20 years. Gledaj soprano. Pitaj Čančara šta kaže kad muđe. Prdne okolo nego je. Čančar, prdni okolo nego je. E, sad da vam pokažem jednu sliku koju nikad niko nije ima. Nikad niko. Katarina Žutić.
kad smo imali samo 16-17 godina. Pogledajte, kaču. Vizantijsko plavo. Bica, jebate. Tomke. Moji kerovi. To je prvi Ericsson, Sony Ericsson, ona cigla. I Rajno zadnji. Ne mi stvaraj, Rane. Ne mi stvaraj. Evo mi ga otac. Ja sad da vam pokažem šta smo danas radili. Brate, ovo ti nešto usahnuo, ovo je duša kuću. Pozdrav, pozdrav. Bog, dečki. Bog. Bog. Marširala, marširala. Kralja Petra Garda. E sad ćete da vidite, hoćeš ti ovo, brate, da drži, aj drži malo. Da je prevrnem jedno dva puta. Sad ćete da vidite čime sam se danas bavio. Čančar, dođi da legneš ispod. Preboci kameru da gleda kad tam. Ja. Tu. Ja. Tako, brate. Ovo vam je za udaranje, a ovo vam je za prevrtanje. Ova je 150 kila, a ova je 489. Sad ćemo ovu od 400 kila, da vidimo da možemo da je dignemo. Ajde! Joj, Bože, malo sam umoran, malo. Ne, dosta. Čančare, pazi se, čančare. Može i jednom rukom. Oteži rukom. Da. Ove dve gume imaju ukupno 600 kila. Pa dođi čančare da treniramo malo. Bože, sačuvaj. Odre ruku. Ne zagre. Uvamo.
Ne. Hejtuje, znaš. Kaže svašto, ne. Čakice. Ima što robi, ima što robi. Ovdje će nam očaki. Naražen. Tu te stavimo. To samo muda. Pa ovo i onda te gurnemo u peć tamo. Opustiš se, razumiješ? Ili ćeš na ovu šipku, čančare. I onda ćemo da te vrtimo ovdje. Zato ne jej govna. Ja. Čekaj se malo više u rukima. Ovo to da puknem se bacaš. Niješ? Pa pomoli da puknem. Čekaj se malo. Ovo stavim. Ovo nisu ono noći. Sad mi tamo stavim. Na krovu. Sad čekaj na krovu, a? Sad čekaj ti minuti. Stavim. Da si ti posao, ja ću da čitam poruku. Aha, veš. Veš, eh. Okej. Ma dobro. Ija. Ija, brate, ovo je prava stvar. Ajde, čitamo malo da odgovaram. Šta se dešava? Ana, kako si Ana? Pozdrav, ljubim te. Au. Krile, krile, malo to. Uf, ceo dan sam se bakćio. Ćao, Andrejići. Ožiljci na stomaku i rukama su od... I fajtova i sam sam se sekao i sve nekako... Pozdrav, Francuska. Ćao. Niški KPZ, svima pozdrav tamo. Nevena Plavši, staro kljuse. Znisi ti kljuse, svejedno da li je staro ili mlado, šta ima Nevena, mnogo opasno. Snagu, lepotu, inteligenciju. Pozdrav. Kroz trke bilo je dobro, ali nisam bio na žurci do kraja, samo sam popio piće. Hvala Natalija Marić. Koliko ubodao šiptara u borbi? Otprilike 80, 128 puta sam uboden, zakačen i to, ali 80 od šiptara. Pozdravi ti, Adžima. Nisam bio niškom KPZ-u nikada. Nažalost, kažu da je tamo mnogo dobro. Gagi Nikolić, opesan je bio. Potencijal ovo, ono, uvek sanje da ubije Arkana, da ubije ovog, da ubije onog. Sačuvaj Bož. Nisam se slagao 90% s njegovim idejama. Munze Konze. Pa dobro, bili su dobri, ali preteralo se. U mnogo čemu.
Jesam, jesam, sa Markom Jelićem sam bio. On je izašao pre mene par meseci. Znači, prebiš bizu klošara, je. Da, je, bre, nemojte tako, je, šta je, sad čuvaj, Bože. Kiko Nikočevićem iz PG, ne znam ko je taj. Lalatović na aparatima. Latovića smo provalili da je i Subotica izgleda. Zvonko, čekaj, Zvonko Selimović. Veliki pozdrav za tebe. Može, naravno. Drug, šta da si slučajno morao nekih 2 godine biti u KP domu Zenica? Šta bi se desilo? Pa ništa, odlažao bi tih 2 godine, što? Šta je problem? Vi aludirate nešto, musliman, srbi, ne znam šta je s vama. Pa ja sam bio među 407 šiptara i jedno 900 Arapa, sam, srbin. I evo, živi, zdrav, ništa se nije desilo. Desilo se jedno, u 5 tuča sam prebio jedno 10 ljudi. I stalno završim negde vezan lancima za zid. U nekoj rupi. Ivana Pavke, Nađa Tomašević. E, nerviraš me. Pitam te šta je sa balerinom. Otkud ja znam šta je sa balerinom? Niti je video, niti je čuo posle farme, više nikad. Ko je jače ti kiza boksa sa Zvezdare? Pa tuko sam ga 1, 2, 3 puta. Mogu je da bude dobar, ali u ringu. Alo, van ringa je sisa živa, namestio me kao klinca. Krok up je odličan, nema šta da mislim. Svaka čast. Perfektan fajter i sve, i srčan, i svaka čast. Veliki pozdrav imaš od Ajkovi Zorana i Mirke iz Niša. Hvala, Đorđe. Ne znam da li je to Ajkovi Zoran, Ajkula, onaj, sa Palilule. Da, iz Niša. Kačali smo se nešto, a njegov otac je bio dobar, isto stari mangup i to. Koje poznaješ krimi likovi iz Bosne? Pozdrav za Sarajevo. Ma znam sve od Adoša, šta je to? Ko sam ja, šta je sa Čađijevom dvocevkom? Ujja. Sa Čađavom dvocevkom prodata je. Ma ide. Pa taj motor je vajda prevario ludi Đole jednog dečka iz Štipa i sačuvaj Bože. Miki je Ulemekom, ne znam ko je Miki Ulemek. Postoji Mile Ulemek i Milorad Ulemek. Sa oba dva sam dobar. Kuća u Atini je postala starački dom. Oduzela je policija i sud. Odredio da se oduzme, jer nisam imao 90% računa. Odakle mi poreklo imovine. Hoću, krile, krile, pozdrav iz Cirika, takođe, ljubim vas. Gnast, kasa. Gvozdu iz Valjeva, ja mislim da sam znao. Ima dosta priča o Legi, ali... Eto, tako smo se upoznali, on je bio u Bezistanu na vratima. Kad sam izubio neke i mjesto da brani te neke,
od mene ili radio kao redar, on skočio na moju stranu i zubijali smo te tamo i tako smo se upoznali. Izvinite, baš mi se spava. Imam, knjigu sam završio još 2000. godine, a nadam se da ću sad u oktobru da je izlažem. Pozdrav iz Kragujevca, hvala. Pozdrav Slovenija. Ko mi dolazi uskoro? Jel ima žele devojku? Ja. Nevena Plavšić. Ja. Beži od Žileta dan pre mene je rođen, 29. novembra, ja 30. Ima i ženu i dete. Što te ne pitaju o Mažestiku, pa šta, to je sve jasno. Jao, nemoj više. Jao, ne mogu da pročitam. Ej, brate, daj mi onaj moj telefon. Lova je, brate, telefon za ljude koji se zovu Orao i Soko. Majke mi, ništa ne vidim ovdje. Ja sam tolika čaravela. Ćemo da vidimo. Idemo, najnovija generacija. Dobri moji, čekaj malo da pređem na bolju mašinu. Gasim se i odmah palim.